non è quel posto per farvi vedere il mio pranzo e qualcosa di Hoćeš do grada? Mnogo mrzi me, posle tražim parking. Biće ti bolje napolju, veruj mi. Sa tim se ne slažem. A naručio sam dosta, učekam dostavljača. Šta si naručio? Salatu. Ti treba da potražiš pomoć. Sa tim se slažem. Ajde, ako se predomisliš, cimaj. Neću. Ćao. Kuda ovo ide, druže? Čekaj. Halo? Dobroveče. Čekaj, druže, samo da stanem na motoru se. Druže, gledam te na ovoj aplikaciji, brate, vidim da ideš baš okolo, a ono, imaš bliži put do moje kuće, mislim, i asfaltiran ti je put. Znam, znam. Pa, ne mislim, ono... Iskreno, išao sam malo se provozan. Pa, dobro, jel to nije moglo malo da sačeka? Pa ne, ono, baš se nešto bio smorio i prijelo mi je malo da izluftiram glavu. Ali, druže, nosiš mi dostavu, to je tvoj posao. Da, jeste, ali iskreno, dosta mi je ovo posla. Pa dobro, mene to ne bi trebalo... Zapravo, dosta mi je svega. Kako to misliš? Lep, dosta mi. Dobro, brate, možda ne treba u tom pravcu da razmišljaš, uopšte ne treba na tu stranu da ideš. Znam, sve, ali eto, došao mi je takav moment i... Okej, a jesi razmišljao možda da promeniš posao, pošto ti ovaj očigledno ne prija? Pa dobro, ako ga sada promenim, ono, ti nećeš dobiti svoju dostavu nikada. Pa dobro, ne mislim sad. Ne, okej mi je ovo sada, za sada, opušteno, proći će, to je to. Dobro, jel, ono, ne znamo se, mogu nekako ja da ti pomognem? Ma jo, ako ovo moram da rešim sam. Dobro, brate, slušaj, znači, ono, jako je bitno da razmišljaš pozitivno i da se okružiš, ono, dobrim ljudima i, brate, da slušaš stalno neke lepe vesti. Evo, na primjer, ja sam čuo brate, evo, slušaj, Plazma Kocka ima novo pakovanje, ima veselu pesmu u reklami, evo, brate, slušaj, pustit ću te, evo, čuješ, valjda čuješ odatle, evo, slušaj, molim te. Jesi čuo, brate? Jesi čuo, znači, vidi, ja te razumem, brate. Super, mislim... Ako me neko razume, kapira da je to lik koji subotom u 10:30 naruči gulaš. Dobro, druže, meni je to, znaš, za dva dana, ja to podgrejem sutra. Da, aha. Brate? Reci. Znaš šta kontam? Šta? Kontam da ja dođem po svoju dostavu. Ma jok, bre, nemoj se cimati. Ne, brate, stvarno mi nije cimanje, ono, ne mrzi me uopšte, ono... Ma ne, šta ti je, bre, ja ću ti doneti, nije mi teško. Brate, stvarno, ono, evo, gledam koliko je sati, znači, prijaće mi da izađem napred, izluftiram glavu, brate, sednem u auto, dođem, šta? Znači... Ajde, kako hoćeš. Pa ne, pazi, evo, znači, ja te vidim sad gde si na ovoj aplikaciji, brate, i sad ću bukvalno tebi dati moju live lokaciju i ti onda možeš mene pratiš, ono, dok stignem i to, šta treba mi 15-20 minuta, je oblačim se i krećem. Ajde. Ajde, ponesi dve kašike, a pojedemo ovaj gulaš. Dobro, poneću. Ništa, evo, oblačim se i krećem, brate. Imaš tu dole prodavnicu, radi sada, donosio sam ljudima 100 puta svašta odatle. Aj, uzmeš tu plazma kocku. Ajde.